E pa ovako, dragi moji, pre nego što pređemo u klipu, imam jedno objašnjenje zašto mi nije bilo. Ja se izvinjavam, imao sam kritike da češće snimamo, potrudit ćemo se da češće snimamo, sad ćemo da snimamo bukvalno sve. I kad radimo, kad ne radimo i sve što nam padne na pamet. Ali nije mi bilo sad opet 3 nedelje zato što imamo malih zdravstvenih problema. Nije ništa strašno, hvala Bogu sad se to stabilizovalo, ali imao sam malo povišen pritisak. Nije nešto bilo puno, ali je bilo malo, pa sam onda morao da idem kod lekara, da dam krv. To sve. Imam sad tablete koje redovno uzimam, tako da zbog toga nas nije bilo, ali od sada, hvala Bogu, sve se stabilizovalo i od sada ćemo snimati češće. Kao što ste vidjeli, njiva je završena. Šta kažeš? Ređe, ne ređe, nego češće. Njiva je završena, put je napravljen, njiva je čista. Znači, naša džungla je čista. Ostalo ćemo vam snimiti kad budemo orali zimsko oranje, pošto sad trenutno ne može da se uđe u tu njivu, mnogo je blatnjavo i ja kad sam izvlačio drva, pre neki dan zaglavio sam se, šteta nisam imao ko da snimi to, ali sad čekamo se malo prosuši pa da se ore zimsko oranje te njive, tako da njiva je kompletno čista, nema ništa više u njoj i uspjeli smo sa jednom velikom misijom koju smo započeli. Veliki pozdrav, dragi moji, dobrodošli u još jedan novi klip na našem kanalu. Kao što vidite, danas se nalazimo opet na onoj njivi gdje smo torupirali, imamo još malo za torupiranje, ali danas smo rešili, pošto je juče i prekjuče padala kiša, katastrofa, i rešili smo da dođemo da probamo da povadimo ova debela drva. Tako da ja ću da uzem da sečem motorkom na pola, možda malo ovako stavim od zemlje, malo više. I da probamo da ih čupamo sa traktorom. I onda smo rešili da sve počupamo i onda da završimo sa tarupom, ono završni rad udarimo i onda je njiva čista. Tako da sad idemo da, ja ću startujem moj farm motorku, kinesku. Kineska završava posao. Tako da sad ću da upalim motorku, da sečem ovo i poslije ćemo da vežemo drvo za traktor i da vidimo kako će da ide. Padala je kiša, ja se nadam da će ići lakše nego što bi išlo ovako, tako da nećemo puno da dužimo, idemo da radimo. Pa evo, prvi 3 drveta su skraćeni. Evo, Nataša vuče granje, stavlja tamo. Prva 3 drveta su skraćeni i sad ćemo da teramo traktor. Nataša će da ga zaveže sa lancema, ja ću da probam da ga čupam jedan po jedan. Kući smo čupali deblje jabuke. Da. Bile su deblje, tako da mislim da ni ovo ne bi trebalo stvara problem. Evo sad ću da idem u traktor. Da nateramo ovamo u rikverc, Nataša će da uzme lanac. Evo tamo lanac, uzmi ga. Evo ispred traktora. Kako sam sklonila? Evo lanac, ovdje. Evo ga naš lanac. Evo ga. Lanac. S ovim lancem smo mi čupali sve. Ovaj lanac uvijek ide sa nama. Tako da ja mislim da bi to trebalo da ide, sad ćemo da vidimo, ne znam. Idem ja polako u traktor. Da, ovo nismo imali na traktoru, pa smo zavarili. Sad imamo i to. Koje? Stavi ga tu, samo ga zakosi na dole. Stavi ga tu tako. To.
Idemo u traktor. Tamo bre ispred tebe, gledaj, kod drveta. Prvo je 2 puta oko drveta. 2 puta? Da. Spusti ovo malo dole. Pa ne može više se spustiti. Kako ne može? Lepo olabavi ga. Olabavi lanac i sad prođeš ovako ispod i zakačiš za to. Prođi lancem ispod. Poluge. Pa kako ispod kad ne može? Moraš da spustiš ovo. Probaj tako, drži kameru. Je! Super! Juhu! Uspeli smo. Evo ga, prvi je izašao. Drži da otkačem. Prvi je izašao. Bez velike muke. Tako da ni ostali nam neće praviti problemi, ja mislim da je ovo je jedan od najdebljih. Još malo nazad. Dosta. E pa dragi moji, do sad smo radili, nemojte zameriti ako je kvalitet slike malo drugačiji, sad snimamo sa telefona zato što nam je kamera crkla. I nemojte da zamerite što smo možda za ovaj klip tako malo snimili, zato što smo se zanijeli u posao i zaboravili smo da snimamo. Da li dobro, snimit ćemo mi još kako čupamo zato što ovo je jedan dan, za danas smo završili, ali sutra su javili kišu kao sa par dana kiša, ali posle kiša opet dolazimo da čupamo. Ide super, ide odlično, znači nisam se nadao da će tako dobro da ide. Stvarno se nisam nadao. Tako da za današnji dan ćemo da vam pokažemo dokle smo stigli, šta kako. A čupat ćemo uskoro, ćemo znači da nastavimo. Tako da će to sve biti jedan klip, kad budemo sve počupali, to će se jedan klip da bude, znači nećemo da ostavimo bude tako malo. Ali za prvi dan, sad ćete da vidite dokle smo stigli. E pa dragi moji, pogledajte, znači ako se neko sjeća ovdje otprilike gdje je bio traktor, bio jedan veliki, njega smo na početku klipa i ovog ovdje smo na početku klipa izvadili, znači evo sad koliko nam je još ostalo da vadimo, ne znam sad će da li će da vidite, da li će lepo da se vidi, ali evo ja ću da idem ovamo niže.
Ovdje nam je ostao jedan malo deblji, njega ćemo da izvadimo traktorom. Jer sam prešao tarupom, a on ostao, znači njega ćemo traktorom da izvadimo. Onda, ovdje dole, ovaj veliki nam je ostao, to su dva. Tu imaju dva. Ovdje smo već sekli granje, vidite. Ostali su samo ovako metar i pol od zemlje. Za njega vežemo lanac i čupamo traktorom. Ovo ovdje smo ostavili, ovo kida tarup. Znači to kida tarup, ovo granje ovdje. Sad, ovdje nam ostao jedan, malo deblji. Koliko vidite, njega mora da izvadimo. Njega da izvadimo traktorom, da ne bi riziko da iskidam tarup. Znači ovo sve ide posle tarup, ide ovo. Ovdje nam ostao jedan, to ide da se vadi. Ovdje imamo par komada. Znači evo kako mi sečemo. Sečemo ovako i ostavimo koliko metar od zemlje, lanac, traktor, to ide sve napolje. Znači ovdje imamo par komada. Tu imamo par komada. I pogledajte sad koliko se njiva otvorila. Ako se sjećate sa početka klipa i sada, znači to je nebo i zemlja razlika. Znači ovdje imamo još par komada i ovdje smo deo njive završili i onda idemo na onaj donji deo, vidite tamo ima dva veća drveta. Znači ova dva veća ima i tamo ima malo više, ali dobro, ni to nije problem i to će sve da se izvadi, poseče, izvadi, tako da to ništa neće biti problem. Ali se njiva dosta otvorila. Baš dosta. Znači, kad smo ušli ovdje prvi put sa tarupom, verujte mi da ja sam mislio da ovo neko koćeva da očisti, čoveče. Ali evo, hvala Bogu, ide posao, ide. Dragi moji, dobrodošli nazad u ovaj klip. Sređujemo ovu njivu, došli smo opet da vadimo drva. Sa mnom je Nataša. Pozdrav. Nataša je hladno. Nataša je hladno. Sad, razmišljao sam, ne želim nikog da kopiram, nemojte da mislite da ja kopiram ovo, kopiram onog, ne, svako je unikat za sebe. Znači, ovoj njivi sam ja razmišljao da dam ime džungla. Zašto džungla? Zato što je bila prava džungla ovdje. Ako se sjećate prvog našeg klipa, gdje smo došli da tarupiramo ili malčiramo ili kako god neko rekao, nije se moglo prići u ovu njivu. A ova njiva za sad izgleda ovako. Znači vidite, za sad ovako izgleda. Ovdje ima još da se vadi nešto malo ovdje i onda idemo dole. Idemo već prema kraju, tamo da završimo prema kraju i posle da izmalčiramo još jedan put i to je to. Tako da idemo sad da se bacimo na posao. Opet sam zajebao stvar, baterija mi je 55%, ali ćemo vam snimiti, vjerojatno, nije vjerojatno, nego nećemo moći sve danas da završimo, tako da ćemo snimati iz više delova. Ja sad ne znam kakav će snimak biti iz ovog ugla, zato što mi se smeje, izgledam kao vanzemaljac. Ne drmaj glavu tako. Ali idemo sad. Sad ću bacim Nataši lanac, ona će zakačiti drvce i mi idemo da ga vadimo. Se poknemo mi u traktorče. Rajka spremna ko zapeta puška. Joj. Evo ga. Vidite vi koji lanac mi koristimo, ljudi. Čekaj, sad sam zabrala kako beše. Probamo ovako. Let's go.
Čekaj da ga vozim gore odmah. Teren. Ovdje je nešto spavalo, a? Nešto spavalo tu. Teren je malo neravan. To ćemo sve da skratimo. Ta drva, zato ostavi tu, samo otkači. Može? Šef kaže može, može. Vidite, to sve je tako debela, to su sve tako debela drva. Vadimo ih bez problema, dole ima 2-3 malo deblja, ali mislim da ćemo i njih uspjeti da izvadimo. Inače ovo je sve igračka za nas, ali moramo polako, mnogo je neravan teren ovdje, ovdje je neko probao da ore, pred 10-ak godina, pa nije uspio. Evo moramo polako da siđem, da se ne bi desio neki karambol. Baš moram jer sam prošao tarupom i nisam mogao da ga iskidam. Nema sečenja, ništa.
Ono tamo sljedeće one deblje. Da, samo ga sklonim malo u stranu. Gore, da. Kači ga, stavi ga baciti gotovo sa strane pa će ga nosimo ručno. Ja ovo vrat me zabole gledajući nazad. Čeka da ga vuče gore.
Opet kažem, dragi moji, ne znam kakav će snimak da ispadne, ali zašto vučemo ove ovamo gore okorenje? Zato što ćemo posle da ih sečemo ovako odavde. Sečemo i ovo možemo da ih sečemo još jedan put i koristimo za drva, za ogrev, jer nekada ljudi nisu imali drva, išli su, krali su granje, greli se, a mi ovo da bacimo, to je velika šteta. Tako da sad ćemo malo da prekinemo snimanje, pa ćemo posle da nastavimo dalje. A opet kažem, ne znam kakav će snimak da ispadne, zato što... Okej. Kako, ovako? Tako. Ne znam kakav će snimak da ispadne, jer... Još jedno. Malo još. Tako. Zato što je ovo na glavi, pa ćemo vidjeti. Ali kao što vidite, sa džunglom napredujemo veoma lepo. Tako da vidimo se malo kasnije. E pa veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan dan na našoj njivi, na našoj džungli, u našoj džungli. Nazvali smo je tako ne da bi neko kopirali, ne, nego smo nazvali tako da što je bila prava džungla kad smo krenuli da je radimo. E sad, dragi moji, sad je ono glavno. Sad ću vam pokažem kako džungla trenutno izgleda. Sada čekamo bager, imamo ovdje neko granje, to ću sve poguramo. Imamo neka drva da vadimo i da sredimo put do ovdje, sređujemo prilaz, tako da pogledajte kako džungla trenutno izgleda. Vidjeli ste, krenuli smo u leto da je radimo, sada je završamo, decembar je mjesec, ali zašto smo tako radili? Zato što smo radili bukvalno sve sami. Sami smo tarupirali, sami smo čupali drva, sve što je moglo, jer da bi što više uštedili, jer kad bi sve ovo platili, bilo bi puno novca. Tako da, sad ću da okrenem kameru da vidite našu džunglu kako sada izgleda. Sjećate se ljudi da je ovdje bilo puno korova, drveća, svega, da nije moglo da se uđe kad smo prvi put ušli sa tarupom. Evo pogledajte kako sad izgleda. Naravno ove tanje će, ja mislim, povaditi plug. Što budemo, sad će da i bager da vadi. Ovo granje mora da se skloni, da se gurne negdje u stranu gdje mi neće smetati, ali pogledajte vi sad ovo prostranstvo. Milina da se vidi. Evo ovdje imamo neka ova što smo skratili da povadimo. I evo ga, majka mi daje znak, kaže ej, bager stiže na našu njivu. Sad idemo polako gore. Idemo lagano gore. Da ga presretnemo. Ja mislim da ćemo prvo krenuti sa putem. Da sređuje put. Vidite, ovdje pravimo bukvalno veliki prilaz. Ovdje ima još da se skrati, da se ono, ali dobro. Idemo lagano gore. Mislim da ti ovo treba da sečiš. Koje? Ma seći ćemo sve. Evo ga bager sve. Ma da. Jeste. Spušta se lagano. Moj drug Dalibor iz Mirjeva. Selo Mirjevo. Vidite put što smo proširili. Ovaj put će sada da se sredi, bude još širi. Tako da ja idem kod njega. Da ga presretnem. Da vidimo šta kaže. Evo, zove me. Jebe mu. Da polomim noge. Evo ga Dalibor sa Volvom. Stigo. Sad ćemo da vidimo ljudi šta kaže Dalibor. Gleda me nešto čudnovato. Nešto me gleda čudnovato. Malo je uzbrda, pa ja sam stariji čovjek, da se popnem. A on sedi unutra, boli ga uvo. Da ga maše. Njemu toplo. Evo ga, bagerista Joe. Evo, Kaži, ove grančice. te grančice, znaš što radimo?
Na kraju će podigniš kašiku gore, ja ću da ih odfikarim. Imaš motor? Pa da. Sve sam reporeo. To je to. Rešen problem. Na brzinu. Da. Pa ne mogu drugačije, ne mogu iz prikolice da stignem, probao sam, ali nema šanse. Nego ja stanem u prednju, Kašiku napred i... da, i ti me digneš, ja odfikarim, stavim sa strane, posle sklonim. Ajde ću da odmah. Hoćeš odmah, a? Evo idem po... Če da doneseš motorku? Ne može. Idem po motorku, ljudi. Ali imamo neke grane da odfikarimo, sad ćemo odfikarimo to odmah. Ajde, vidimo se kasnije kad bude Dalibor ovdje radio. Evo je majka, glavni odgovorni nadgledač radova. Jok. Evo Dale je počeo da pravi put. Inače ovo je seoski put. Ovo je seoski put, ali ga mi sami finansiramo, tako da... Poslije će opet neko da kaže iz moje koristi, naravno da iz moje koristi, ali ja pravim seoski put, finansiram ga sam, što uopšte, koliko ja znam, nije moranje, nije... Ja to ne moram da radim. Ne moram sam da ga finansiram, ali dobro. Mi otvaramo seoski put za nas, a poslije će vidimo ko će kako da prođe preko naše njive. Ali kao što vidite, druga priča, veliki put se otvara, vidiš koliki put se otvara sad. Kad se ovo bude izravnjalo, sad on samo cepa breg i kad se bude to poravnjalo, pa znate koji put ovdje ima? 90 metara put. Izmeri odavde do tamo pa će više. Ali to će biti odmah druga priča sad kad se bude uradio put, kad se bude ovo sve iscepalo, kad se bude poravnjalo. Evo sad ću. Moram snimiti malo, da vide ljudi kako napredujemo sa njivu. To je ta velika kocka što sam rekao da je gurne sa strane. Super! Možda imaš neka? Ne znam, ne verujem. Ovo trava zeza mnogo i ovo korenje i ovo sve što je izraslo. Ali evo vidiš. Ali ovdje je mahom zemlje i cigle vidiš. On je panj. Ono je panj tamo. Ali ovo ima da bude druga priča, ljudi. Snimit ćemo i kad bude bilo kraj, kad bude bilo gotovo sve, onda ćete da vidite koja transformacija, znači ne može da se veruje. Ali stvarno ne može da se veruje. Da povučemo mi ove panje. Pa moramo, da. To deo otkrili. Ovo je to. To je to! Poslije ga poravnjamo i... Samo taj breg, kažemo samo taj breg. Pa zna on, rekao sam. A vidite vi, znači ogromna transformacija, ne možete da verujete. Sad ćemo mi ovo korenje i ovo da povadimo, sve što možemo da povadimo i da to ostane čista zemlja. Ali ovo ima da bude prva liga, stvarno ima da bude prva liga. Nema betona i nema gvožđe, što je najbitnije, što sam se najviše plašio da će to biti, toga nema. Znači samo zemlja. Zemlja, cigle, a se ovo bude poravnjalo, ovo bude ekstra. Slobodno neko ravnja sa ovaj breg. Pa da, pa to posle sa veliku kašiku. Majstor Dale. Znači ja njega znam od kada je bio mali. Radio je u prodavnicu, držali su prodavnicu, nekada i radio u prodavnicu, on je njegova sestra. Tako da ga znam baš dugo, baš je bio mali onda. Ništa, idem ja da ostavim kameru i da uzmem rukavice, da krenemo da vadimo ovo korenje, pa se vidimo malo, kasnije ćemo vam snimiti opet kako ide. Ali kao što vidite ide fenomenalno sa bagerom, tako da ekstra ima da bude, stvarno ekstra.
dragi moji, evo nas na početku puta kojim otvaramo, koji smo otvorili, koje je naš prijatelj Dalibor sa bagerom otvorio. Sad ćete vidite kako taj put izgleda, znači transformacija je wow, da ne možete da verujete. Jeste spremni? 3, 4, sad. Znači, ovdje je selo i iz sela se spuštamo ovim putem. Do ovdje je put bio u redu, ali odavde dole, pogledajte. Ovdje je bilo svašta nešto, kipovana neka zemlja, nešto, bilo se zaraslo. I mi smo sada nama proširili put za 7 metara. Ovaj put ima otprilike 6,5 do 7 metara širine. Tako da ovdje da prođe i kombajn i berač i bilo šta, nema nikakvih problema. Pogledajte vi ovo, ljudi. Znači ovdje, ko se sjećate kako je bilo, kako je sada. Znači vidite vi ovo. Ovaj put sami finansiramo iz našeg budžeta. Za sada je sve poravnjeno, ali možda s ovim putem nećemo tu da stanemo. Vidjet ćemo do proleća kako se budu stvorile financije i šta bude bilo. Ali pogledajte vi ovo, sad pogledajte gore. A? Šta kažete vi na ovome? Put pravo, tamo gdje pokazuje moj prst, je vodio do Male Česme, što smo je mi zvali. Sad je taj put neprohodan, ali je više od 30 godina niko nije pitao za taj put. Ali mi sa ovog seoskog puta ulazimo pravo u našu njivu, u našu džunglu. Evo ga, majstor Dale i dalje radi. Pogledajte vi ovo. Znači ovdje se pravi lep prilaz za kombajn. Znači ovdje će biti prilaz za kombajn, za berač, za sve. Znači on kad je vidio njivu, on je vidio kakva je bila pre početka radova i kakva je sad, on je zadivljen bio, a i mnogi su. Tako da, još jedan put, ja sam zadivljen kako sad ovaj put izgleda. Ovo je milina, ovo je neuporedivo i neopisivo kako sada izgleda, ljudi. Znači put je, pogledajte ovo, pravi pravcati put. Ovdje se pravi sad proširuje. Ovdje se proširuje i tu će se napraviti dobar prilaz da može kombajn da dođe. Imam ovdje još par drvca da otfikarim, ali ne mogu sad zato što mi se istupio lanac. Da! Treba testera! Testera! Dođe! Evo, treba testera. Dalibor više treba testera. Idem da se mučim da se posečem još malo šta imam. Njiva je završena, put je napravljen, njiva je čista. Znači naša džungla je čista. Ostalo ćemo vam snimiti kad budemo orali zimsko oranje, pošto sad trenutno ne može da se uđe u tu njivu, mnogo je blatnjavo i ja kad sam izvlačio drva pre neki dan zaglavio sam se, šteta nisam imao ko da snimi to, ali sad čekamo se malo prosuši pa da se ore zimsko oranje te njive, tako da njiva je kompletno čista, nema ništa više u njoj i uspjeli smo sa jednom velikom misijom koju smo započeli. I naravno, dragi moji, ako vam se ovaj klip sviđa, obavezno share, like, subscribe, pretplatite se na naš kanal. Upalite to zvonce za notifikacije, dajte nam veću motivaciju za češćim snimanjem, za više klipova. Znači kad se vi pretplatite na naš kanal, mi imamo onda još i veću motivaciju. Tako da budite mi dobri, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Do tada, ljubav brat, veliki pozdrav i čao.